zina, evo večeras će ga polomit. U parčiće će leti kroz prozor! E, evo opet! Vidi, vidi. Sad će pukneš, jebao sam te usta! Sutra subota, idem kupim nov. Ti dete, jebem da si sto. Aj, tata, sad. Ja ne mogu da prođem ovo pičkino vajbol, ovo. Aj, tajo, ej. Tata, sad. Sad daj gas, jesi dao? Vidi. Vidi, jebota, otac te jebo. E. Idi, prođi, idi! Idi, prođi! Trne mi jaje što će prođeš. Serem se i u naočare da se serem. Upišam? Upišaj se. Jaaa! Mala. Vidite kakav mi ruka crvena, vidite. Lik, hladno će se... će pomi ruku. Pa ja ruku neću slomim sigurno. Sto će polomim u parčiće sad. Ljudi, sutra dan će ga vidjeti sa gips. Gdje ti mater usta? Jebe mater u pičku ja da si sto. Gdje? Ćuti da ne dođem u sobu tebe, cepa mi tvoj sto. Neće da imaš ni ti ni ja, će da radimo sa laminata. Ben. Eno jeber ti mater! Za, oh my god! Evo, drugi krug ovaj prolazi.